feel this way forever. I'm Tyron Jackson. For real. Never meant to make your daughter cry. I ciao ljudi, danas igramo malo Minecraft preživljavanje. Tu je sa mnom moj kolega. Da je ovo sad. A javi se. Reći kako se zoveš, Bog te. Ja se zovem kako se zove. Pa kako se ti zoveš? Nemoj sprostiti na YouTube, dobit dislike-ove, Bog te. Hajde pričaj, hajde. Zovem se Edina Manović. Znači to je moj kolega Edina Manović, sine, Bože. Ništa nisi čuli, nisi matere me. Bog. Laže on sve on ovako malo. A ovo sam malo haknut, sine, ja On je skrenuo. skrenuo s puta. Treba otići u ta televizor ošao dole. Ja ošao Bošče. Pa da. Čekaj, čujem neđe slajma. A nije, to ja hodam. Znači, morat ću da prikupljam drva po noći, sine. Morat ću po noći. To će mene ubiti njako, haj ne veze, šalim se. Hunger bar mi je malo. A ošao, što sad dobivam achievement book? Sad, evo ga nama sapling, jel ovo sapling, jes. 8 saplinga, sine. Predobro. Eno još saplinga, da Bog da koja jabuka pala. Ali nemoj da bude pun crva, bude pun mrava. Tako vas. I znači ljudi, evo ga. Noć približava kraju, još malo. Tražit ćemo nađene spajdere, pa ćemo da ih ubijamo. Ali zasad ćemo sačekati da svane novi dan. Da vidimo šta imam mi u pećicu, nemam ništa. Pa hajmo malo da. Ok, 1.25, to vi šta bi mi mogli napraviti, šta nam treba još? Ne znam što imaš. Pa evo vidiš sve imam, ovo mogu staviti da se, mogu napraviti jedan chest. Evo vidiš. Ovako i chest ostavim. Evo ovako i ovdje ostavim na primjer ovo, pola uglja. Ovo, saplinge, ovo. I znači ovo ide na keca, ovo na dvicu, ovo na tricu i ovo na četvrcu i baklju ovdje. Uzet ćemo napravit ćemo još malo baklji, znači treba nam ovako, 4, ok, super. Ja mislim da treba da se past neka jabukačica. I napravimo ovako jedan torčes, vratimo nazad ove stikove. Sad imam 27 torčesa. Ok, ja sponu koji mob nije. Oj, saplinga imam na izvoz, Bog, to što toliko kupiti saplinga. Sine, posiješ, jedeš nama. Šta si ja sad rekao, Bog? Inače, moraš biti malo glasni zato što se ovo neće upuntozi ništa. Ja moram ono početi na 90. Ajde da mi malo ovo porazbijamo. Molim, padi jabuku. Joj, sapling pali. Ok, aj dobro, ne veze. Ćemo ovdje. Joj, sad će past bijela jabuka. To bej. Bijela jabuka. Ha? Utrvana će pas sada. Dobro, evo, nisi rekao usrana. To sam ja rekao. A izvijem ta ljudi, bom da bom. Oooo. Šta čuje? Muha iz vendalca. Moja muha lete oko nas. Joj, jebem ti, ali mi baguješ. Još me ubiti sada, jebem ti. Tako je bio sada uću. Zabako vam, sine, duše. Ala mi zabude. Nešto ili moćem biti ovdje uću. Malo je zeznut. Sad vidi jabuka tamo. A ona utrvana. Aj, nemaj. Nešto da vidjeti kako se ja borim sa ovim mobima. Sine, predobro. Nema šta, ti sad mi jedi 50 puta, ali hajde ima veze. Ja sam njega čuo, ja da se okrenem, 4 hungry bara možda sad. Čobo ih lebe. Inače, sad ste vi pišete, to mi toliko je zabolo. Kaj imaš loš komp? Nemam ja sinka loš komp, zato što ja snimam. Zato što nikako nema komp, ima lap. Možda zbog toga, ali Boga snimam. Ne, Boga. Bezemac snimam. Tako u svaku kartu. Nije baš svaku kao Serbija, ne tako. Serbija ne valja kompjuter ništa. Serbija na ono kofić. Što jadim u njega? Što jadim. Čovječ, po healthom ovaj odzeo majmun.
Čuo si još kakav mob ovdje, da ga ja mobujem. Sine. Izgleda će biti prvi level. Gdje pokupi? Ne mere se pokupiti, ne da. Aha. Ne da mama. Ne da mam. Prvi level. Joj, ovaj sapun dobio, dobro, hajde već. Čekaj, sam imam koliko je čankova igra. Aj, ne čudo što baguje. Sine na 2 čanka ga baci igra. Iz mene je hodne peaceful, mislite više jabuka. Aj, baš me briga. Neću ih napiši slučaj što bi slajkovali. Čaba. Sad ljudi malo moramo krenuti potragu. Sa jabukama. Koliko imaš ove paučine? Ne, ništa izgleda. Ne, ništa. Ne, da izgleda bio onaj mladunec. Mladoženje bio. Aha, tražim hod. Slučajno letio na mene. Zato on tebi nakon s leđa. Olako je sa leđa, te ja viđam si. Ne smio na mene. Aj, Bog te maza. Aj, treba sad ovo izrenderovat, Bog te. Jedni 5 sahata. Oj, 6 minuta snimam, sine. Znači, ljudi sad pisam sigurno s čim snimam Bandicam. Ona full trial verzija. Gdje mora biti full trial verzija. Čao. Ovo još malo... What? Puše van čovječe. Ne pokuješ paret. Naprćene skeleton. Joj, daj mi jabuku kakvu. Još malo neću moći hodit bukte. Evo da mi malo posijemo ovoga, ovdje. Stavit ću mi jednu i šta briga. Okej, hajmo gore. What? Da mi je sad TNT-a ovdje. To bi išlo ko zahriđalo. Znači nikako. Ne kvantam. Pa ko zahriđalo? Kontaš zahriđalo, a me nikako ne ide. Pa kvantam. Pa eto onda. Pa ko je rekao da ne kvantam? Pa i ti rekao. Kada? Sade. Nisam. Ma nemoj ti lagati. Nisam mogao. Nis mogao. Popravo onom 40 stepničkog. Kako četvrću? Imaš tako 40. Znam, rekao sam ja svojim. Hoću. Popred za okrenuti. Sljedeće godine. Za 6 eura. Ništa čulo ovo, ništa. Ja ću ovo ići. O, što ne mogu dobiti jabuke, imamo ovi saplinga na izvoz bogte. Podne peaceful. Šta ću ne Samo za pešu? jabuke. Ma neću. Zašto ćeš dobiti? Ovo mogu dobiti, nema briga. Dobiti. Ne, ja da igram na pešu, onda ljudi pisa. A igram na bejsbolu, nemaš, tako ne igraš. Ovo ste u klipu. Ha? Ste ovo u klipu. Bog. Šta ti misliš da bi ja ovo rezao? Bene Bog ubija nama. Ja ako se reže, mene ljudi taru. Vidim jedan prošlo. Nije. Viš ovo. No, čovjek s plosko nožom izvidio drugu. Slučajno uzeo. Jabuka! Jabučica, jabučica. Gdje sam? Božanstvena jabuka. Jedim. To napoli nam je malo hungry bara, sve mogu da letim. Kaj budala. Od ja više čujem slajm, ali ja to hodam ili to slajm? Ja hodam. Dajte mi malo jabuka, jabuka, da se nardrem ko budala, budala. Inače, ljudi, u trećoj epizodi idemo u rudnik. Znači, rudnik napravit ću prije epizode da ne nazdravim. Znači da nije čak kino, ja vičem nazdravim. Hajde, završimo, ovo sam počeo čeče. I znači igram u trećoj epizodi rudnik, ja ću prije epizode napraviti neki rudnik da idem kakve pesmi, nakon ne idem pesmi, znači nalaz kako se ide na 8. level. Na 8. visinu i... What? Vidite si neko koliko imamo ovi birch wood plankova i ovi oak board.
Šalim se. Sine, ja ovog wooda imam 6 i ovi birch wood imam 33. Birch wood. Gdje mi ono, aha. Evo ga. I ovdje mi jabuka. A čabo. Isto. Znači, ništa ja nisam rekao, nemojte mi misli da ja nešto vičem, ne vičem ja ništa. Joj, će tebe održati pa. Joj, ja rekao bit će jabuka, gore se da ponovo to se čeče. Nema jabuke. What? Evo još jedan birch wood. Od ja čujem slime, ja hodam. Izvinite ljudi, ja svako malo zeznem. Sine već svetića. Ko mi odlazi u kuću? Glava. Sjao. Treba mi wooden sword zato što je bolje od ovoga kamenog sworda, ovaj kamen ne valja ništa. Ne valja kamen je gadan. Kako me ljudi pauk mogu ubiti? Jebika. Nema veze. Ja sam jači. Ljudi čače, nemam niđe. I sad dobiti stek ko kruh. I ovo 2 steka i 8 komada. Ja ga dobijem 24, eto ga. I hađes. Sad ovo svima kao čijest. Sad ja stek 8.37. Izašla sam na drvo. Please, budi jedna jabuka. Please, jabuku. Joj, saplinzi. Mislim da bolje je da one samo padne, možda dobijem jabuku. Ne ode na kuću. Tako. Prirodo učini svoje. What radiš? 12 minuta snimam breću. Šta se dešava? Dešava se nešto, mislim da završiti epizodu prvo sad. Znači da ovaj moj kolega, sine, čovjek spava svako malo. Jesi ti mene zvao? Nisam ja zvao neka drugoga i 2 noći. Really? Nema jabuke. Ne izvodite neke zvukove ako ti ja uftim. Nismo ništa loše mislio, nemojte me dirati. Ništa loše. Znači čovjek je builder, Mr. Odin. Pa ti pazi on proizvodi nekakve zvukove. Nemoj čovjek, nabićeš mi dislajkova. Nemoj. Juj sine, sad vidite taći ovi. Inače deo, to je izašli novo drvo. Sad će hejter. Pusti hejter. Inače ljudi, evo sad ću. Ovo će biti epizoda zvana Farma drveta. Boga mi. Evo sad ovo osjećam. Mora se nama sušti. Ovako, ovo gore. Imam se da sjetim, ma ne lopatom. Ovo što nešto u drvu, vrati se lopta pukne tu glavu. Sad će dobiti saplinge, a vidiš, nema jabuke, nema na fake od nikakve. Ja sam prije na faka mislio da je to Milošta kafa, a na faka svor bilo nešto na faka. Ja mislim da je to Milošta. To je poklon. To je tačka poklon. Znaš da sam ja prije mislio da je poklon. Čovjek bio vilen. Jesam rekao da ćem pasti saplinge. Nećem pasti jabuka i bug. Znači ljudi, neće jabuka da mi pane, sad ćem Hungry Bar otići. Znaš što sam sad dio plavčinki? Da ne spominjem to lohat.
O, znaš kako je zbilo ukusno? Još se onom Nutellu. No, čut. Pauza! Evo ga, znači sada imam već malo više drveta, što je ekstra ovih drveta. Sine, moram probijat lišt da dođem do drveta. Jel to jabuka? Svijet. Mi. Sve ovo, sine. Jedno je brč, a jedno nije brč. Jedno je brkato, jedno nije brkato. To je čičao. Gdje ću malo li navić mi lajkova? Daj da ste to lajkove kad mene vide, čuju u klipu. Moja sine, to lajko letaju. I ništa, znači to je bilo to za ovu Kad dođeš epizodu. ne lajkovo, nudis. Poda. I znači ništa, to je bilo to za ovu epizodu. Ako ste uživali, like, ako niste, komentarište, recite mi što ne valja, sine, ja što ispred nama. To je sigurno ja, ne da li znaš. Pa ne znam. Znači, to je bilo to za ovu epizodu. Ako ste uživali, lajkajte, ako niste, gledajte i haj, čao. Znači, like, share, comment, and subscribe! Inače, ovo znači 15 plus epizoda i forma drveta i to je ekstra. Sad znači da Bog da imamo jabuku, da lemo. I znači ništa, to je bilo to za ovu epizodu. Ako ste uživali, bacite like. Ako ste uživali još više like, bacite subscribe, ajde tako dalje. Znači, čao. Ajde, čao. Ćao. Eto, rekao čovjek, čao. Znači, sad nabiti lajkova. Ako hoćete još ove epizoda sjedom, ja snijeg zvacak i da nas snijeg ubijeti sa ovim. Znači, on je doći vam kod me, znači, haj, čao. Znači, to je bilo to za ovu epizodu, što živjela za 10, ako niste, ne bacati nikome s lajkom, samo reći haj, čao i ono, napišite komentara i bacite subscribe, haj, čao. Hajde, čao. Ćao. Ako hoćeš epizoda sa jednom, samo reći čao. Ćao. Malo se previše zezam. Bio. 17